Volimo svoje ljubimce. Ali koliko ih... Mel, izlazi odatle. Zapravo poznajemo. Pod stresom si u posljednje vreme, ali ovaj veterinar će ti pomoći. On je specijalista za behavioralne poremećaje. Ali ja nemam behavioralni poremećaj. Da, ja sam okej. Ali moje ljudsko biće je čaknuto. Donesem joj mrtvu pticu, ona je baci. Pa zar ti ništa što uradim ne valja, majko? Otkrite tajni svet osjećanja kućnih ljubimaca. Trčim i trčim i trčim i izađem i nisam stigao nigde. Nigde! Oni su radoznali. Neko je u mojoj kutiji. Društvo, našao sam grickalice! O, Mel. Oni su odvažni. Da li neko od vas poznaje kapetana Grudvicu? I evo nas. A sad mećava! Grudvica! Je li on okej? Ne, ni blizu. Ne. Oni nas uče. Ne, ovuda, druže. Oni brinu o nama. Beba je napustila gnezdo. Ne, ostaće kod kuće sa mnom, na sigurno. Hej, Makse, Liam je otišao. Šta? Sve će učiniti za nas. Paket je napustio zgradu, da li ga bilo ko vidi? Ja ga ne vidim. Pašnja, govori kapetan Grudvica. Treba nam pojačanje! Prepite se! Prvi korak u pobeđivanju straha Umrećemo! je da se praviš da se ne bojiš. Tajni život kućnih ljubimaca 2. O, to je samo čudni čovečuljak. Uskoro.